Stigli smo u BG, uskoro idemo na radio, ja sam dušo, ne znam zašto sam nervozan, bojim se da ću lupit neku glupost, nešto ću lupit 100%. Počinjemo u Žedniku, ali uskoro moram biti u Beogradu jer smo se dogovorili da ćemo krenuti 6.30, a sada je već 7 sati, tako da kasnimo pa moramo da požurimo. Evo, stigli smo na Play Radio, Saki, si uzbuđen? Dobro pitanje, a? Sve te je pitao, brate. Nisi me to pitao, Dušan, jesi ti uzbuđen? Antene mi se smeju, brate, pogledam. Evo, sad ćemo da uđemo polako u studio. Ovo je studio. Stvarno je super. Šta je, vidi ga? Nervoza, bro. Ma kak ti ga, za čega nervoza, aj? Prvi put je svoj manj. Idemo radio, ne vidim. 9 sati i 10 minuta, velika stvar jeste, tako je, stigli su nam stuberi. E sad, možda neki od vas ne znaju, a verujem da većina zna ko su oni, šta rade i čime se bave, a oni su Saki, Sićo i Dušan. Ćao, momci! Ćao. Saki, Sićo i Dušan dolazi iz Novog Žednika i predstavljaju se kao stuberi, a ovako kad vas pitaju ko su stuberi, vi kažete youtuberi, ali šta je ono što je karakteristično baš za vas, osim da ste hit? Ko će prvi? Evo, mi smo, znači, grupa prijatelja. U prevodu mi se zezamo, zabavljamo se, družimo se zajedno i onda snimimo klip o tome i podelimo sa svetom. I ljudi jednostavno uživaju u našem sadržaju, gledaju nas svaki dan i to je neka ukratko priča. Čovjek bi rekao da je to nekako posao i snova, samo zezanje, snimaš i onda zarađuješ lovu. Jeste krenuli da zarađujete lovu? Pa borimo se za to. Koliko ste zaradili do sada? Ajde, a nemoj to, molim. Pa ti znamo ko kaže milion dolara. Može. I nas bi znamo. Vidite, vi ste iz Novog Žednika, to je mesto pored Subotice, da, je tako? I ajde da krenemo od tog samog početka. Kako ste uopšte došli na ideju da snimate to što radite? Mislim, mi nije velika filozofija u 21. veku kad smo bombardovani svi tim youtuberima iz inostranstva. Zašto ste baš vi tako posebni bili i kako ste uspeli da sklopite tu jednu priču koja će postati hit? Senzacija. Pa hvala vam što govorite, smo posebni, ali eto, ajde. Možda pa, malo ovako previše. Vidim te frizure. Da. Poprilično ste posebni. Bar, ako ništa drugo. Jednostavno, vidjeli smo te druge youtubere i htjeli smo da zabeležimo to što radimo, da jednog dana možemo da pokažemo unucima, našim unucima ta klasična priča, taj kliše. To ko ja kad sam se slikala za Playboy. Joj, jeste, super si ispala. Šalim se, kažete. Nastavili smo da postavljamo klipove svaki da, dan. Da, to svaki tako dan. Kad smo skontrali da postaje ozbiljno, onda smo kao i mi postali još ozbiljniji u tome i samo smo, ajmo, snijamo, guramo i eto, došli smo tu gde smo sada. A čekaj, vi niste sami, ko je još u ekipi? Koliko vas ima? Pa nas troje smo prvobitno počeli, dobro, ali Zoki navalio tu se uključili. Na, tu. Mila mi je super. Znaš kako tuče, ko Una. Znači, opasna. Gde je Mila? Šta je sa njom? To je naša porodica, prijatelji, familija. Svi smo okupljeni i tako zezamo se zajedno i snijamo. Bukvalno nemamo ono sad fiksno, ovo su naši članovi, nego kogo hoće snima sa nama, mi ga ono... Znači, mi smo nikom sada stuberi, jer smo ovaj tu kod vas. A, dobro, okej, okay, hvala. Danas ste stuberi. Officially pimped. Okej, okay, šta su vam rekli vaši roditelji kada ste im pokazali šta vi to radite? Verujem da su bili onako poprilično ponosni su kada dosta... su vidjeli te klikove, lajkove, subscribe-ove. Znate kako? U početku je to bilo kao, pošto živimo na selu i sve to, i naša majka je bila u onom fazonu, ljudi, šta to radite, nemojte to raditi, znaš, masa ljudi vas gleda, kao, nije to baš tako. I kako su krenuli da dolaze pregledi... Nemojte da nas blamirate i to, jel? Da, nemojte da nas blamirate. Da će komšiluk da kaže. Da, i klasika je bila, vidi šerpa na šporetu, šta radiš, alo, sklenaj to, znaš, kako to možda snimeš? I onda posle nekog vremena nekako su roditelji to počeli kao, vidi, kao, stvarno i gledaju, znaš, možda kao, deca mogu ja da glumim, zarade nešto, kao, ajde. Glumci, da. Mislim, još uvijek nisu izašli pred kamere, tata jeste jednom. Ali majka rekla da neće, tako da, ali čekamo, vidjet ćemo kako će biti. E, a koji je to trenutak kad ste skapirali da ste uspjeli? Šta se to desilo? Koji je to bio prelomni trenutak? Da li ta Sandra Afrika ili možda neke devojčice i pre nje? Tu smo možda skontali potencijal svega toga, da kao da možemo da napravimo hit i da smo sposobni da snimimo nešto što će ono velika masa da gleda. Mislim da je tu bila neka kao, ajde da kažemo, veća prekretnica da smo počeli kao još ozbiljnije da se bavimo tim. Ajde da ispričamo, pošto evo ja sam jutro saznala za taj incident sa Sandrom Afrikom, pa kažite ljudima koji nemaju pojma o čemu se radi. Pa, mi, koja je Sandra Afrika? Da, Dušan je došao na ideju, pošto bližamo se matura, pa je hteo da stavi onako baš tačku na srednju školu.
i odlučio se da zove Sanur Afriku. Mi kao ono, Dušan je stvarno kao, ma daj, može 100%, znaš, uspećemo. Totalno neozbiljno smo ušli u tu priču. Nismo ništa očekivali, snimili smo taj klip, Dušan je smislio neke fore, mi smo to snimili. 2-3 dana je prošlo i odjednom bum, svi zovu, znači ne znam kako su ljudi dobili naše telefone, radio, televizija, ovi oni, svi nas zovu. A, ja sam u totalnom šoku bio, nedelju dana sam drto, ne znam šta mi se dešava. Vamo radio zove, vamo emisija, vamo, ja ne znam šta mi se dešava uopšte. Ono. I ja si onda bio kao, ja sam poznat, radio, kako si splasao? Kao da se nekome drugom desilo, kao da nije meni. Ali mi ipak sutra se vraćamo na selo i imamo svinje koje trebamo da hranimo. I, tako da mi se brzo vratimo u realnost. Tako stvarno, da. Je se bavite tim kućnim poslovima? Da. A ono, 2-3 puta obiđe životinje, ništa to se nije toliko glamo. Razno kao što zvuči, ali... Sladak. Toko nas svilo da smo napravili pesmu u vezi toga, kao ajmo malo da reklamiramo selo. E, čućemo i pesmu Stubera Selo, nešto kasnije. Ajmo sada da napravimo kratku pauzu da nam ispričate to sve o prasićima. Slušamo Manuča i Bongo Bonga, pre toga Weekend, Can't Feel My Face. Čekaj da kažem. Kaži. Da. Dobro jutro, dobar dan. Recite mi, molim vas, ove, teli ste nešto da najavite sada? Sada smo pričali. Evo ja ću da postavljam pitanje, izvini. Ima nekoliko tih zanimljivih klipova, mislim, ima ih na desetine, jer vi se bavite i tom hiperprodukcijom, svakoga dana izbacite po neki klip, to jest po jedan minimum. Ono što je bilo zanimljivo bi ovaj challenge u kome ste razne sulude stvari radili, pa vožnja kartingom. Sada imate najnoviji zadatak koji ste sebi postavili kao projekat, vrlo ozbiljan projekat. O čemu je reč? Zove se projekat da, znači sad smo smislili 30 izazova, 30 stvari koje nikada nismo radili i pokušamo da ih uradimo u toku leta. Neke sulude stvari, evo sad smo na primjer završili, bili smo beskućnici na jedan dan. Znači bez ikakvog plana uzeli smo ćebe i stvari i otišli smo u Novi Sad i 24 sata snađi se. I kako je to prošlo? Prvo je bio plan da skupimo karton, da imamo na čemu da spavamo, bukvalno. I onda smo išli od supermarketa do supermarketa, tražili karton, molili ljude i onda smo tražili mesto gdje ćemo spavamo. Neverovatno iskustvo, a? Da je sada, dakle, plan u narednih 30 dana, imate 30 izazova. Između ostalog, jedan od izazova, tu mi sad moramo da malo i lobiramo kod naše kolege Ivana Ivanovića. Ako... Nije to samo kolege, izvini, molim te, to je direktor. Nije direktor, nego urednik. Pa dobro, ali meni je fantastično. Klasični Ivan Ivanović, najbolji voditelji svih vremena, ili tako? Se slažemo. Absolutno. I zato bi nam bila čast da budemo gosti u njegovoj emisiji. Znači, ne tražimo mnogo. Sam da nas pozove kao goste. Jel mora sa Sandrom Afrikom ili... Ne. Mislim da možemo mi sami to da doradimo. Ivane, ako slušaš, evo. A sluša Ivan sigurno. Znači, čekaj, vi planirate šta tačno? Zoki samo tebe sluša. Da se pojavite i... Da, želimo da odelimo našu priču sa Srbijom. Da inspirišemo sve mlade da urade nešto novo, zanimljivo. E, mi sad lagano u pozadini slušamo vašu pesmu, jeli? Vi se bavite i tim muzičkim izdavaštvom skoro. E, čekaj, čujemo malo. Što novi žednik ima, to nema ni jedan kraj. Moj zavičaj. Zavijaju nam kjere dok mi zavijamo čaj. Grad je bye bye. Zavijate čaj? Opa, dobro pa lepo. Kažite mi o toj muzičkoj vašoj karijeri, tom izletu u muziku. To mora svaki tuber da ima nekako. Svako promoviše one stvari koje on voli. Eto, mi smo promovisali naše selo. Mi se jako ponosimo to što smo sa sela i nije nas sramota da to snimamo pesmu o tome i to smo i uradili. Bravo, svaka čast. Gotovo smo sve rekli, samo nismo rekli koliko imate godina, od 19. Od 19 pa do 40 plus 27. Saki okay. Je naš najstariji član. Ok, lepo. Hvala vam mnogo što ste bili mnogo. Gosti Play jutra i nadam se da ćete doći ponovo, da nas nećete zaboraviti posle tog gostovanja kod Ivana Ivanovića kad budete eksplodirali i otišli, snimili album za Universal Music ili i tako. I pozdravite nešto. Sandru Afriku obavezno. Hvala vam. Do Zokija. Dođite nam opet, ljubimo vas. Ajde, mnogo. Ćao. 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 Bye, bye. New York, Paris, London, jednom doći će im kraj. Sve nam je high. Zaboravi na brige, sad sa nama uživaj. I ljudi, gotova emisija, aj ja. Ja sam bio malo nervozan. Isto. Ja, jako je čudno kad čuješ sebe na slušalicama i svoj glas. Jer se jako dobro čuje. Ja sam bio crven u obrazima, preplitao sam reči, ali mislim da smo bili dobri. Kako se vama činio nastup? A ja, daj samo daj, isušio sam grlo, daj svaki jedno. Mutni. Daj guranije.
je bio još jedan dan iz projekta Da. Ako želite da vidite ostale epizode, kliknite desno. Ako želite da vidite ostale zabavne klipove od Stubera, kliknite levo. I kliknite na okruglu ikonu u sredini da se pretplatite na kanal. Kad ti život nudi avanturu, odgovori sa Da. Mrzim kad ovi Beograđani ne znaju da napišu redovno novi žednik.